Puzuri, puzuri. Alhamdulillah. Jo, ja prekinut ti obe si bio dodu. Nisam obe. ja. Ne, ja sam. Ja sam. Nisi stisnuo gdje ne treba. Ja sam pristao, ja sam prihvatio tebe, kad ti u sebe, evo i nije. Piješ, pa ne viđe ti, okrenu se ona, nema gaća. O, nisam gledao, Allaho mi. Pa ja jesam. A u šta gledaš? Pa gledao komentare, zanimao mi ute, gledao sam najšu ute, slušao da vidim, šta je za suncom, bro. No. Daj, skini suncobran, suma, evo te suncobran. Ne, mire, moram ga plati. Pa plati. Pa ne imam. Šta ne imaš? Pa nema pare. Od kako ne imaš? Pa ne imam, pošto je zlato paro. Pa ti sad kajem ti, mi naravno mislim da sam zaradio 100.000. A ole, koji su bili raskode, ljubite, brat tvoj, koji sam imao raskode. O, sjeće major, pa ću ti sve da reklim to i to, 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 čuo to, to, to. Čuo sam ja sve. Eto, ako si čuo, ljubite, vrat, eto ti. Jesam Boga. Ja došao, niče ja bio na benzinskoj u Kalesi. Ja. I dole sjede dva momka i pričaju. Neki su došli iz sela od Ozgur. I pričao tu koliko si ti zaradio para, koliko si imao troškova, koliko si ono, kaže, uzuo si blizu 20.000. Nije 20, ali blizu. Pa blizu 20, pa gledaj vam, pogledaj vam, nisam 20.000, pa istinu ti kažem, role. Sad sam ti, dao sam Mirelu 3.000, Mirne su 3, to je 6.000, ali tako? Meni ostalo 9.000, koliko je to sad? 24. A još nisam platio šatore, neće mi da se javi Hadija, zovem ga, evo otpreku te ga zovem, da pitam koliko su šatori. Znamo da je zadnji da je 500 maraka, a ne znamo ni prvi dva što su bila prvi što je dovuko na dva. Veliki. Znači 6 i 6 i 9, 24.000, pa više su od 20 zaradio. Eto, sad ti kažem. Eto, to ti 24, kažem. Pa 24, pa dosta. Kako će biti 24, 24 te Boga ubila. 6 i 6. 3, 3, 6, jebo te, konj te jebu. 3, 3, 6 i 9. 6, 12. 15. 15, jebem ti matematiku, ja išao pola razreda, bolje znam od tebe. Ne, ne, slušaj, vidim. A to je što si prikazao. A ono što si... I ono što sam ukrao da bo da mu Bog odmah kočio mu sve, ako bod, ako se ostao dinar sakriju će. No, nisam ja s parama, vidiš, čovjek, donijeli su ovdje oba. Donijeli su oba što su naplaćivali konobar i oni, i do ovdje i oni smo brojili pred svima, nisam ja krio, hodi ti role vam da ispravimo. Reći sutra, naravno sam da radim 100.000, hodi vam. Toliko. E, ajmo sada. Pa to si ti pravio, ti zaradio, nek pričaj što hoće. Pa nije, krivo mi kad zaradio role, pa sad me je pokrat zaradio role 60.000. Da sam budo. Ja pričam istinu, Allahovom se kunim. Ajde, nis. Znači, toliko 15.000 je meni ostalo. 15.000 je meni ostalo, et. Meni sad, da sam djeci, znači 6 i meni ostalo 9. I kupim Mirzi kola 10 i ostalo sam čovjeku dužan 1.000. Et. Zakunu se. Da boda pogina ko slagu. Et. Pogina ko slagu. Et, morate vikat, spi šta hoćete. Imao sam veliki raskod. Pa dobro, imao sam veliki raskod, dobro, ne dobite, brat. To je eura. To je 15.000 eura. Razumiješ? To je... Jedem u Bogu. Et. Ne može ovo se... Gasi se ljudi, elaj manet ljudi. Nemoj me jebavat. Nemoj me jebavat, nos. Slušaj. Slušaj, ali to je sa troškovima. Nije, počne mi da od tebe uči glava, ljubim te, nisi inspektor, jebe. Nisi ala da ja moram Allahu, sam Allahu ovako mogu reći istinu i tebi. A više ne bi, neću se gort ni jene, eto, znaj dobro. Dobro, slušaj, vidi ovako, vidi, neka slušaj, ti si trebao. Ne, vidi, ti si trebao za rad. Ne odmjerole, ogromna je tu bila organizacija.
Bodane, men, ogromno je tako tu bilo. Tako ljubite, brat, tako je. Anela, hvala, role, Meliha, hvala. Valjalo je s policijom. Valjalo je sa konobarom. Ma nema ko mi nije jebavo, pa mi došli da mi rastiraju bolku. Počeli pucat gor ušu mi, čuo ljubite, brat. Neko je ošla puca ušu mi, god da mi rastira traktorijadu, da bi policija rastirala. Nema šta mi nisu radili, ljubite, brat. Jopi! I opet imam kaznu da platim, jer sam im daš išao davo izjavu što će alkohol što mi je bio. Koliko će mi sad kazna doći? Pa jedno 5000. Ma ne znam, koliko god rekao sam na rate, nek mi napravi na rate koliko god dođe. E, vid druga stvar. Dobro, imaš ti u balvanima, jebga ti balvane, kad trupce prodaš imać, ostaće tu dosta para. Hoće, eto hoće. A šta ti meni obeća gor kad sam bio? Hoćeš ti meni dati 1000 ti im balvane, dođi mu uči, a lavam se kuni. Jesi li obećao ti meni na jedan dat mali? Ona je balvan. Ne, ne, da osjećam sebi za mesa. Rekao sam ti dođi, osjećaj, neću lagati što sam ti obećao. Jesi, da osjećam onaj što ima kvrge, razumiješ, on je dobar za mesa, gdje ima ono i puno grana, velika grana, tu neće pucat. Ja? Jedno 2 metra dužini. A ko će ti ga odmusi u 2 metra? Ko će ti 2 metra, jebem te usta, ko će te propira sjeće meso? 2 metra dužini, ti hoš metra drva, jebem te u klosara. Te jebem. Tako je galibe, ljubim te. Tako je galibe, ljubim te. Tako je galibe, Allah ti da zdravlja ko Boga. Allah ti da šta god pomisla na ovom svijetu. Šta je rekao? Zvala moj, pravu si galibe. Šta je rekao galibe? Galib moj, tako ljubim te zlato, Galib je pravedan, Galib ima dušu. Ima čovjek, ova čovjek ima dušu, ima srce. Ima, zato što su balvani iz njegove šume. Boli te kurac, otkada su balvani, znaš dobro. Znaš, ne znam ti sad i čovjeka, jebem te usta. Sad ti ne dam ni onog čovjeka što sam tobe ću. Ne dam ti ni njega, et. Sad ti ne dam ni njega. Eto, i ti svi ti Ivanki koji i vam što pišu. Pravi je Galib. Pocrkat će dušmani, pocrkat će neki, pocrkat. Pocrkat te jebo. Meni je izjebo i meni što sam se zaklo. Nisam se trebao govoriti istini. Trebao sam reći da radio sam 70.000 maraka. Ja mislim da bi pola pomrlo. Pola bi i po infak strefio večeras. Pa ja ali tebi kažem. Ali eto, sam se zaklo za istinu pa sam rekao koliko je. Pa ja kažem tebi, to je tvoja stvar. Šta imaš ti s kim brojat? Pa trebao sam brojat. Pa nije to moja stvar, to je briga naroda. To im naroda briga, pa hoće na pojedini, hoće da pocrkaju. Trebao sam brojat pare. Znaš, hoće da pocrkaju. Nek i oni otvore, nek vide koji je rizik, šta treba. Nije to samo, hajmo ljudi, hajmo otvora vaše revo. Šta treba para, lož do vaše revo, vi znate, šute. Ja vama sve još kad bi rekao, ne bi mi ni ovo ostalo, koliko sam da prije traktorijade para. To ne računao što sam da prije traktorijade što sam dao 4000. Ne računao. Jesi li dao, jesi dao jedno 500? Ne, dao sam da te jebim, iščuo sam. Da te jebim, znaš, dobro. Eto, meni odmah kontru, eto, meni ništa ne vidim. Pa šta te jebim, ba, 500, znaš. Tihana. Ne, ne, role, Boga, ono, vidi, role, ja sam bavio se tim, vjerujem, jesam Allahom, ja sam pravio koride i ovamo to i ne bi role to nikad više radio, para je bilo, Allahom, para je bilo. Para je bila, ali ima veliki troškovi, kad ti počneš odbijat zano, role, ufati se za glavu, će li tebi šta ostati, a kamara para bila. Zamisli da je te pala kiša ko nuke ovo što je palo neki dan za vas. Ja! Pa tebi ujutru magla. Pa tebi ujutru magla se podigla god ti s mene je bavu. Ja kriza magla. Joj, rekao, evo ga, Enis, Boga mi što je i aminu, Enis tražio led od Boga. Joj, kad sam zamolio Allah, kad sam vaku samo rukom vaku. Allah odbi tamo na stranu, samo da ne bude. Allah dade odmah sunce za sat vremena i čitav dan lijep bio. Et, magla ujutru, ti si gor mene spomnio, ja navuku ti maglu.
A znam da je pala kiša. A Nuki alarm pala od kiša što je pravio Vašer i onu rule. Jebi ga, štaš, ne znam, et, žao mi je, razumiješ, onaj, kad je najbolje bilo role, zagrmlo je, kad je počeo tek, da nije ni troškove otplatio, alam. Kiša je udarla grmljavna iz neba i zemlji. Ja, on ako sjedi, bilo ću i vidio sam je odal odao sam da je grmila, kod nas nije bilo kapi. Vahidine, hvala role. On sjedi i vaku gleda u onu šipku. Sjedi, a role, ja onako gledam, kako ja rekao, Nuko rekao, a ja sam nešto sam vozio. Umere ti je bila traktorijada, ja sam, nisam, ljudi, samo tri pehara ljudima, kod njega plaćivali su pojda do maraka, ja sam 1600, ja sam sve duplo davo nego ostale traktorijade, sve duplo davo. Šta? Duplo davo sam za traktore, ako je tamo gazda davo 1000 maraka, sam davo 1600, ako je davo 3 pehara, a 22 pehara. Ja ali sam, ljudi, traktorist, onaj mi vuko plati, hvala mu do šarafu se ne mogu nikad zafaliti. Čovjek ali je došao iz Tinje, šaraf, čovjek, vraćao mi je, čitav, dam, balvane, čovjek nije gasio traktora, te daj sa strane, no tu daj i vrati. Vidio si da nije hud ni jeo ni pio. Da, šaraf je moj aran, svaka mu čast. Hvala šarafu, šarafu iz Tinje, svaka mu čast, role. Vahidne, meni je ostala ona poluga u mene od rođaka od traktora, ona gore. Eno je nasred njive Mirele pisao čija je ostala i reče, rekao mi je neki morat će dovući kuda neće kogu kad se njive ostalo. A doću ja da odvučem onu. Nek ostavi do. Ustat ćeš na tovar tu kombi. Pa ja s kombijem ću doći. Kombi, ne mereš ni usta drugu, sam u kombi. Doći, a paše ona men, taman. Ne bi ti je da tebi da je odvuči da si mi ljep. Ti bi nju produ. Ne bi dolazio slučajno. Ne dam tebi nikako, ne boj džaba dolazi. Dobro. Pa što ne daš? Tebi ne dam jebote rođak. Ja mu ne dam, ko on dođe, lično on će doći po nju. Tebi pa ne dam da je vuče. A on me rekao, kaj Denize bogat, kaže, ostalom gore ko hoću. Denize, nemoj da bi došao, vraćite, ne dam ti Allahom. Moraš doći sa njim, dođi sa tim čovjekom. Da, Miral, koji je čovjek, Miral zna ime čovjeka. Ne znam Miral, znam ja ko je. Doćemo nas dvojica. Ja i od kog je ostala? Kako ime, momcima? Mirza. Što laže, braća Hasanovića ostala. Pa ja, prezivaju se Hasanović. Braća Hasanovića. Pa prezivaju se Hasanović, što me nisi pitao kako se prezivaju. Možda zorima, breda. Nemoj džaba da dolaziš. Hajde pitaj kako se prezivaju. Pitaj. Hasanović. Pitaj mene, znam li ja, hajde me pitaj. Da, ti mene pitaš, kak se prezivaju? Hasanović. Nije, braća Hasanović. Ja. Ne znam. Vidim da ne znam. Pa kako nije? Pa ja Hasanović. Ti još si da me prevariš, ja. On bi utrpa, ono je teško traktor da nosi, on bajde utrpa samo da vidi pare. Vidi, slušaj, cincilator, bajde, nji zovu Hasanović, a on se Hasanić. Odakle su? Odakle su? A sa Tuzlanskog kantona. Vive sa jem. Mire zna ni otklazu ni kosu, baj njegovog rođaka. A momci iz Maglaja. Piši na traktoru, braća, stani. Momci iz Maglaja. Iz Maglaja su momci. Ja, pa Zrnjsko-Dobojski kanton. Hasanić. A šta si rekao Tuzlanski? Hey. Nijedna ti se ne poklopa. Nemoj da bi došao ljudima da odneseš oni tengere, ljubite, brat. E jebe, pa role. A on su živili na Tuzlanskom, pa se preselili tamo. Ne znam gdje su živili.
Znam ja. Samir, znam. Aj, dobri momci, ona je men rođak. U meni je tetka se nekad udala u Maglaj. I ona je živla blizu nje tu, razumiješ? Nelija, hvala zlato. Razumiješ? Ja! I u meni je tetka. I on, kad u meni je tetka preselila, on su bili na dženaz. I mi smo otad rođac. Joj! Mogu se jebat, niko nikom nije ništa. Upoznali se bajgi rođaci, jebote rođac. Ej, ti ne znaš ti momaka, ti ne znaš te djece, ja im kako dao. Kako ne znam, pa momci, ne znaš Boga. Ne znam. A znaš li ti? Ne bude bi došao. A znaš odvukli li ti? Odvukli čovjek, evo sami piše Mirelo, evo piše Mirelo, odvukli su ljudi, došli bi čeras. Odvukli, gotovo je. Gotovo je. Jesam ja te pokazu ulaznicu gore da sam platio? Jesi uzeo neću našo na putu. Naravno, kako je bacio sagu, se uzeo, vidio sam ja. A što su bacao? Galebo, pa ne znam ja što su ga patali. Narod ima pravo, što ti nisi platio? Što ti nisi platio? Pa Mirel, kaj je ja časti? Nije Mirel Mirnes. Ja otac njegov ga jebu, jebo ga. A naplatio Amici jebo majku svoju. A ovu prošaru nisam. A vidi, hej, a i Boga nije ima ulaznica, nije Allaham. Pa nema ulaznice, me plati da je, kad bi Aliska trgao bukve dati, evo ti. A porez? Kakav porez? Aj, kakav porez? Kak da nisam platio porez, jebao taj porez. Da nisam platio porez, upravo sam platio sve. Pa jesi na 300 ulaznica. Jeboli te, jebem ti, jebem ti, jebem ti, klošara ti jebem. Jesi vidio? Al neka, neka sti i Bogam. Meni je drago, Allah mi roli isto kod da sam ja. Razumiješ? Bo ne ozbiljno, sa šala na stranu. Borio se, trudio se. Sad ja kajem roli, ja sam pravio. Ja ne više to bakću. Znači, nema sad kajem rekao je od 100.000. O, koja razumiješ? Je odgovornost. Ne, je to dobro, vidi. Opet je to, vidi. To je dobro. Kad to tako se završi. I trud. Yes. I da sti na glavačke hodu. Da si ti još toliko duplo da si skaku, da si ono, ako ti na kraju zaradiš te pare. Ali šta sve to uradiš? A padne kiša. Ja bolan, ja bolan, ja... A... Životom se kunim, znači evo ja sad kajem ja, gledao sam evo Nuko je pravio ovdje lahame, znači kiša je pala, razumiješ, eto. Nema role, onaj šator... Kaj jebi ga, ja sam donio, postavio ga tu u montiru. Muzika, kaj mi smo došli, ona hoće muzika svoje. Janja dostala, nije se prodalo, pokislo. Jebi ga. To je to, razumiješ? Neko pobije se, neko pobije se, neko... Sad... E, moj Enize, moj, koje tude treba i šta treba, narode. Kad se završi vašer, pa kad počne da plaćaš ljudima ovu... Pa ono, pa konobare bolan, pa plaćaju oni, pa komer je sa medare plaćao po 150 maraka. Enver, Mirza i Čomo, et konobara, tri konobara. Redare sam plaćao po 150 maraka, konobare po 200 maraka. Oh. Jes Allahom, Allahom ti se kune vrole. Konobar kupio ljudi, četiri konobara. Elmire, je li ista role? A. Ja je konobar odmah sutran kupio Golfa 5. Nekaj, ba, ajde, jev, daj bo. Ole! Gdje si, lutko moja? Pa gdje sam ja da zaradim šta gor? Pa jaj, to sam pogriješio što tebe nisam, ja znam da si pošten, nisi ko tebe otac. Žao mi je, ajde drugi put, neće bi bez tebe. Ne, vi znate, parus me, hej. Hoću da mi ti budeš konobar zlato. Mogli ja biti trebalo konobar. Trebalo mi je 13 konobara još da posluži noliki narod. Konobari su mi moji pali ljudi, 6 hey. Ljudi. A vidi, role, nije da se falim. Znaš kog sam sposoban konobar, Boga. Ja mogu sam on usluživati. Ma biti, pa ti ne bi... Ti ne mereš iftara, sofri po... U 12-15 ljudi sam da... Teš mi ti pričat, ne bijem te, uklošara te. Nemoj me živčirat, ljubi te, vrat. Ono nije... Ono je trebala 60 ljudi da usluži nolike ljude. Ne znam, vidit ćemo.
Imao sam pametne konobare, bristre konobare, sve. Ljudi znaju računa, ljudi znaju brzinski upamtiti šta si rekao ti. Meni da je rekao, dok sam to sam došao, ja ne bi znao ko šta je tražio mi. Noš. Jajacin slata, treba, ja. Treba Akija pitati, jes. Akija bi trebalo staviti benzinca za konobara. A ko je Aki? Pa onaj tam kaže što smo valili neki falsifikat. Poturo go... Jeste mi jebali priku Joa sa tim falsifikatom. Čovjek je ošlo 100 eura, bolam pravim 100 eura. Neka i on sam nađe go, evo od mene 100 eura oklada. Čovjek gor uzeo, ovaj drugi te tvoje 100 eura, čije bilo no falsifikata, evo i od mene 100 eura. I onaj sastavi, sad kad je vraćao zamjeri, kad je vraćao pare, ti kad dođe falsifikata, a on je pravi ošlo onom čovjeku. A je li opet Enis? Je li Enis opet kladio se? A ko je donio pare? Pa ne znam ja. Ne znam ni ja. Ne znam ni ja. Ni ja ne znam. Ja sam dao ono nekom djetu, ba ih meni izvade po 100 eura, evo ti role. Kad vidim ja ono djete stoji, vi će daj, ima li mene krvti u sve. I ja ono djetu dao sve. Ne, slušaj. One jesu, ali to su oni duplikati. Ono je bilo jes po 100 eura, ali neko je role došao sa onim manjim, pa je uvaljivu. E sad možda i kod tebi imao 100%. Al meni je neko začeru cijepo jebo mate svoju rasijepi 10 maraka popola i da uhod me baš 20 maraka, daj mi znači, to je kod 20-ka. Daj mi, on je sam bacao štam previ ovako jednu šule. Vidiš, ja i opet sad tamo, kaj Enis, vidiš šta su radili? Ima Enizova je bilo koliko hoćeš gore. Enizova je bilo koliko hoćeš. Pohvataj tvoju školu. Poglavicu, gdje si role? Slušaj. Ja pa ne bi alkohol prodavu, ne. Eno, vi spisu, jesu drali na ulazu pod 10, tačno. Poderu 10 maraka je previju i kažu da jevo te dan te jevo jesi vidio rog. Ferrero Rošero. Pa jes ja. Jes Ivane, Allah mi poderano po 10 maraka ovako u rasu popola. I previje i dozme tamo, a toko niko ne ima kad to je brzina bila. Ljudi ostavi tam kad... Šta smo našli po 10 maraka ovako rasijepeni, nema, sastavljaj, sad ne znaš koji komad. Ne, Eko, nisam platio ulaz. Zna hafu radi. Sudija napusti, ne znam ja, Majere, nije napustio sudija. Mi što smo došli. Do zadnje sekunde. Mi svi što smo došli na onim kvadovima, nismo nijedan platili. Ma nije bitno, uništo jedna hiljada. Hiljada ljudi uništva bez ulaza, hajde kaj opet rekao sam halal bilo koje god uništva, halal bilo. Ti si rekao Enize halal ti bilo uđi džaba, je li ovako bilo jesi? Jes, uniđi džaba halal bilo. Ako nemaš nemoj plati, je li ovako bilo jesi? Jes. Ti nemaš Enize i nemoj plaćat. Znaš, kajem te role, te se vašeri. To ti je tlo podložno za sve prevare, Allaha mjesta. Ja ti kažem... Koji Samir vrijeđa ljude? Nemoj Samire, ako je tu Samir, nemoj Samire vrijeđati ljudi. Ićeš na blok ljudi te vrati. Ne da, pa neće. Neće, vidiš, neće ručka da plati. A ne, a vezi ima, joj. Koga da plati? Tebi? Ko mi je ručak? Pa meni. Ko mi? Men. Što da ti platim ručak jebote jutro? Pa onako... Pa da ti meni plati jebote rođendan. Daj ti plati meni. Plati. Pa hoću. Hoćeš. Ti bi se prije ubio nešto meni platiš ručak. Jebe parole. Pa je sa zadnji put ja platio. Joj, ja jebem ti. Pa šta će što ti imaš dolu u onome slatkom čošetu džaba? Pa imam džaba, ja. Pa ti njih reklamiraš. No, kod Bajri, kod Bajrama mog,
slatko će ošetu, pa jes, pa i najbolja hrana u Kalesi kod Bajre. Yes. Ima kuhanje, ima kuhanje, ima roštin, ima struganjenog mesa, ima sarmu, nema šta, nema Boga. A stan je lona go što je meno gledala u dlan, je lono Ajša što je nosala papir i ogledala? Ko mi? Pa ona gor men što je ogledala. Kad je te ogledala vidio? Pa gor ona što je ogledala. Pa ogledala, nisam joj nikog god da ogledu. Još Boga meno ogledala. Ima grušav, ima kurca, a otkud mi grušava ljubite, bra, nemam ni krave. Hvala ljudi svima, hvala vam. Nisu hafora. Ne vidim ovu. Gdje si ovdje? Kako je role, Pipo? A se nada, a se nada, ha, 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 ha. Bula, gdje si Bula, hvala Bula. Pa ja zelena sam... moja, hvala zelena. Pravio s Titom dok me nije prevario, ne više ne pravim vašare. Aju. Zelena, hvala role, Tanja. Tanja, hvala. I... Eki, dem, reci, jesi onaj... Kako je Tale gor, jesi s Taletom ti, joj Tale domaći. Znaš kako nam je Tale, ne znaš šta je se Taletu desilo sinuć. Da. Tale, sinoć išao u 11 sati sa sin, došao mu na švicarski Mirnes, ovaj što meni Egipta, ovaj Mirnes, onaj znaš, ovaj, i iz Švicarske došao dijete, i bio oni žena, i sinoć 11 sati tamo iz Hrvačića, onaj pravac kad išao vam, izleti divija potkola, udari ga u kolima role, kad nisu svetli s puta, čovjek je polupo kola švicarski, sad mora poprat u krini, ili ako mogli poprat, ali daj bo ne mori poprat. Divijak prebio mu je kitvu kad je ga udario divijaka, koliko je, još su rećom nije dijete išlo brzom, dijete nije išlo brzom, ali on je njemu išće na okuki mu izlačio, na okuki. Na okuki iz kanala, samo pretkola, klap. Pa evo Đoa, evo kaj Đo, emu Eniz, on je meni na drugiru gore. Zeljena, ej, Đo je još u dva sata noći odgovor, nije stio s kolima, nije stio ništa, on je krošom, čuj da ti ispričam ovu. On je krošom ošu, kad je došao dolno Zoranskog groblja, on ne smije nikak kako groblja, pruđa si Bog, neki pjan. Nije molili ga hajdukola, oni nikom išli svi ga molili, neće. Kad je došao do groblja, vratio se, nije smio da prođe, kad je naišao Semir, odak je sio sa Semirom. Nije stio riskijem sjede ukola, hoće kući pješki. No, prepuo se, čovjek prikaza. Crni, Jesse role. Ne, ne, Joe, meni je zvali, a posle mi je otišao ono rano, dole sam neke ljude, no, sam ispod asfalta. Dva auta sam zagradio role, joj došli ljudi, čekali dva sata. Jebi ga na gužva, ja ostavio, nisam vidio. I oni dođoše, kajnize, ljudi se pogoreše dolkeno. Ja sam u 6 sati smo mi sišli. Nemoj pričat. No zboga. Doli ispod puta na kuća i čovjek, on sam ostavio, jebi ga, nisam. Hajde, na auta se nakamarali, ja ostavio još. Joj, ljudi su čekali dole. Joo, ne mora se prođe, neće svako moda biti kad bude, on sam pravim kružni tok, ovdje ali ulaziš na ovu stranu, izlaziš vikendici, izlašće se na onaj put kod vikendice, znaš? Kad praviš opet? Na godinu ako buda, na godinu, na godinu. Pa da je idući mjesec? Ne bi više ove godine kad mi da, kad bi mi da ne znam šta. Ove godine, ako bola nipošto, dok ne odmori malo mozga. Ne bre, mozga odmori za godinu dana. Arze, 28. činim se, 27. i 28. je. Zatrun, gdje si? Joj, Mahir, jebot, jaki mater usta. Eto, i oni, i eure. Jebot, on mater usta. Čuj, kaj, čime su jebot i mater, pa... Šta je bilo role, ba? Pa ona je tam uzo napravio, kaj, ja mu, kaj, on došao u mene, role, hoće piće od mene, kaj, mogu piće na ruše, kod koga, kaj od tebi? I oni viće, ja, reko, jesam ja konobar,
kaj hoće pi, on od meni, razumiješ, ja mu donesim rule. Ali kajem ja prvo pare? Ja kajem prvo pare? Pa mora kupiti na kamion tamo, jel da? Tako je, zlato, na kamion se mora kupiti. Yes, e, bila, činim se, neke fastove tam nešto, razumiješ, sad da ispričam. Ja sam ošao tamo, koliko je to bilo, 30 možda maraka. I on su vratili, bilo 20 eura, 10 maraka, 20 maraka bilo. I on kaj nešto, on siće, reko, nemam siće, on su vratili, ja sam njemu dao. Razumiješ, on mene je pobrku, reko, ne znam da li on mene je poznao, da li nije. I on danas, on viće, ja njemu valio 20 eura falsifikat, jebo se matiret, ovo sada ja jebim et. Nije bilo falsifikata u eurima, po 20 eura. Nije bilo, bilo u meni u eura kunde, po 20 eura, bilo je dosta, nijednog nema falsifikata. Pa dobro, trebaš pregledat rule. Ne mora znaš... Pregledu sam rule, nema. Ma eto, kad mi dođe tako to jebo, muaki i matina, onaki. Ma, eto. Ja, men, šta men znači to jebote? Lazare, ali ne znam da upalim. Šta ne znaš da upališ, Lazare? Ma, Marija... Ma, jebote, pa ja ne bi tu roletu tu došao, tu ni. Ako mi se radi... Ej, bananica, gdje si rolet? Pa eto, tako, ljudi, izvinte, možda ja izvinte, ali tako dođem, razumiješ? Pa ne bi ja to, ne bavim se ja s tim, jebote. Ma jo, Ivane... Davide, gdje si role? Ma nemoj me na to. Pa jeste. Ma izletlo ja, pardon, neću više. Hvala ljudi, svima ljubi vas brat. Svima ljubi vas brat, vaš hvala svima role. Vi ste mi osvjetlali obraz. Vi ste mi osvjetlali obraz, moji gipteri, moji tapkaši, moji gledaoci, moja ona djeca, što je bilo dosta djece što ima, hvala i oni što mi došli gore, ljubi vas sve. Znači, hvala svima i koji došli, koji nije mogu doći, hvala mu. I danas, on danas našao, on... Krni, hvala. Razumiješ ti našao danas. Kad je, koji je danas? 24. Ti tri dana nakon... Toga ti onda dođeš, nađeš ti, kaj baj ti, to je ti. Mi se odmah vratio. Hvala Vajdine, hvala Role. Sretan rođendan, hvala ljubite, brat, sad si mi rođendan u septembru. U meni je Role rođendan u septembru. Tako, 25.9. Vidi, onaj Role, propusta organizacija zbila. Jes. Organizacija je najbitnija, ljudi, organizacija koja tu ba nisam znao, to je prvi meni put, Role. Ja sam trebao svako 50 metara redara da uzor postavim, da kola regulišu, da ne smije biti gužve, da ne smije biti zastoja. A hajde ko to će ići ovako kako idu negdje gora muljivu, znaš? Puno je vjetar. Ja došao tamo puno, onaj malo vjetar i odnese ona vrata deku. Mislim, mogu zmakar kakve neko dvije da... Neko mi skinuo ba deku sa WC-a, ljubite, brat. Neko skinuo deku, ljubite, brat. Kad rekao mi narod, pa gdje su vrata, preko ima deka, kaj nema ništa. A neko došlo, maksu skinuo, ljubim te. Ako voda na godinu će biti onaj plastični. Ja znam ko je. Ko? Šicarko, Bog, jel da? Jel ona lahat? Nije Boga. Tudim se da on nije. Vala od njeg mi to hoće. Ili da nije koka? Nije. O. Znaš ko je? Rule. I ko? Ali ne smijem reći. Reći slobodno, jebeš ga. Šabane, evo Šabane, pokvarili Mercedesa kaj. Ne... Iz Lukavca, prošli su svi dobro, ljubile, brat. Svi su dobro prošli. Svi su dobro prošli. Ali je sudario one u zemlju. Kako sudario one u zemlju? Uvoljem, udario sam u zemlju jedva jebote. Ja sam vode, nosio vode, tri flaše vode, sam udario kolje u zemlju.
Nemo, ja sam ljuljo, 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 ma nećeš iščupaj. Udaru sam ja, ljubite, vrat, u zemlju. Vode je donosio udar, no, sad će to nekog koraka neće pas. E, pa, slušaj, koka vuče tamo, ja vucam, gura, kaj koka, a ne može bolaga noga. Reko, pa vuc koka, kaj ne mogu. I udri nogama, i udri, pa nećeš izvalt, reko, koka, reko, pogam, reko, seba ćemo noge odut, kaj ja ne mogu, kaj boli me noga. Reko, ostav, probam ja tamo, ufatim se za drvo, rukom jednom drugom, ma nećeš, pa 80 cenata sam udario. Udario sam ja to rola u zemlju. Udario sam ja to u zemlju, znao sam da te hrsuze. Znao sam da te hrsuze, da će oni dođa i čupaju. Jedino sad onaj gor viće kaj ima neku testercu, ali ne bi mu daleko da donesi testercu, samo da malo prežigamo dole, to palo. A lukovu su nu jebote. I onda na kraj... Volam, pa ni ja kad udarim kolac, on nema. Lejla, gdje si Lejla, pozdrav i tebi, Lejla. Bodani. I onda koka uze trgnonu. Aj, nije koka. Nije koka. Ja. Ja, dobro si mi rekao. Ja što je onaj koka, šeitan pravi. Nije, ba onako ja čitam koka. Koka, znam da je to. Ukro mi suncobran, koka mi ukro nisti. Nije. Koka je ukro. Nije. Koka, pozdrav iz Viteza, pozdrav za Vitez, keki. Ja sam vidio da on nosi na ramenu. Ja sam vidio da on nosi na ramenu, nije. Nemoj džaba. I ti ga vidio i on ga na ramen da nosi. I to raširio ga i nosi. Nije bogam. O, jedno slike, sad ti gledao kao, evo vidio si Ivan kad je metno sliku. Nije bogam, kažem, raširio, bio je u kutiji. ja, tačno. Kutiji bio. Ako ne budem i ja dobio na dan šećer, ljubite, vrat. Trebam ti izmjeriti. Alo, zelena, hvala. Rola, ja još ovu, ja se ono gasim, ne mogu više držati si bug. Ne mogu, zabolje me glava, huka mi stoju u hetima. Gale moj, hvala kralju, ljubite, vrat, tvoj realna. Aleikum selam. Samko, hvala, Almir, hvala. Sad će meni rođena rula, hajde sad čekaj, makar rođendan mi isprati, ljubite. Drago, ja sad ću teh u 12 noćim. Jevo ga jutro, rodio se iza po noći, njemu rođendan svaku noć. Dobro je, role radio sam juče, čitav dan sam i danas po domu zdravlja. Ja. Radio sam nalaz. Sve. Jesu dobri? Jesu, bogam. Jesu. Pa ja samo vodi računa o izrani, o svemu, znaš. Jesu, bogam, super. Hafura, gdje si Hafura? Ono Izeta što mi je dala, onaj lijek i ono što Izeta, svaka je čast. O, ono je pravi lijek. Jes bogam, ono super što je poslala, ono je svaka joj čast bogam. Samo još da si mi dao... Ja jebo te, jebo li te švabo? Te jebo švabo. Znaš kako bi pomoglo? Znači role to bilo ko amin, ali... Ma nima te... Ne znam ja zašto ono se koristi, ne smijem ja uzeti ono. Ne znam ljudi, zašto je ljudi, pišite zašto je gušća mast? Gušća je mast, dobra, bolam za bronhitis. Pa nemam ja to. Jes. Za vene. Bronhitis pluća. Amire, pa sigurno si ti dobite. Evo kažu za potenciju. Rola, ljudi, hvala vam svima, znači noćas koji ste bili tude, hvala Justit. Ova, ja odo Rola moram da legnem, Rola, ne mogu više da gledam na oči. E, za bijele bubrege, kaži namažiš kaj uzmeš gušće i mast, Rola. Namažiš bijele bubrege, ali dobro moraš otrljati.
Joj, to je moja za prostatu. Ja, ja, muhe kad te napadu. Ja, ja. Hvala svima, ljudi moji, ja vam želim večeras, ako voda, hvala vam što ste bili sa mnom ovde, hvala vam svima, ja odo leći, laku noć svima, ljubi, Enize, Role, vidimo se, ljubite, brat tvoj, čujemo se sutra. Važi se, ode ti da brojiš pare. Ma ja, ajde sa mnom, dođi da brojiš pare. Odo dok mi se ovako zadrijemalo, samo da se pustim na glavu. Žao mi je što Adem... Hvala ljubi, brat, dva idi na svom. Žao mi je što Adem... Hvala, Vasko. Da ga vidio. A bio je ovo valjda u Bratuncu onda, al nisam ga još vidio. Hvala ljudi svima, hvala svima. Ljudi, kralju, mir sam. Ja vam ljudi želim laku noć i živile mi 100 godina. Enize, vidimo se, Role moj. Ljudi, lako noj po 100 puta, ljubi vas sve, Enize, hvala i tebi, hvala tvojim ljudima, hvala mojim djecima. Valjda ćeš ja nje zaklati. Ja zaklat ću, hoću zaklat, dobet ga, ja ću ga zaklat. Eto, hajde, čao. Ćao.